Mi sada nastavljamo dalje, idemo da vidimo gde su naši reporteri u Beogradu i Novom Sadu, odnosno Marta i Ognjen. Marta, dobro jutro pre svega tebi. Dobro jutro još jednom. Evo mi se nalazimo na sportskom centru 11. aprila gde grad Beograd organizuje gradsko takmičenje naših najmlađih članova u plivanju. Tu učestvuju osnovci i srednjoškolci, a nešto više o samom događaju reći će Slobodan Đurić, generalni sekretar. Dobar dan i recite nam koliko se dece prijavilo i kada počinje takmičenje. Dobar dan, evo, takmičenje počinje svakog časa. Narednih nekoliko dana imat ćemo rekord što se tiče gradskog školskog takmičenja u plivanju. 1208 mladih je prijavljeno, srednjoškolaca i osnovaca. Ovde i vidite počinju takmičenja prvi i drugi razred i zaista uz podršku grada Beograda Beogradska asocijacija za školski sport se trudi zaista da organizuju 15 sportova. Ove godine ćemo stvarno probati da uvedemo dosta toga novog i ono što je najvažnije da u svim sportovima za sve prijavljene i za sve škole je besplatno. Znači, mi organizujemo hale, dvorane, bazene, terene od prevoza i svega za decu. Znači, evo, nadam se da ćemo danas uživati ovde na 11. aprilu gde su uslovi stvarno fenomenalni. Hvala vam puno. Eto, čuli ste, uprava, evo, kreću, takmičari se postavljaju na svoje mesta, to su prvi i drugi razred, oni su mi naveli da su spremni, tu ih podržavaju i roditelji i drugari iz škole. Možete videti da sada kreću upravo, tako da podrška ne jenjava i upravo su krenuli. Vidjet ćemo ko će osvojiti ovu prvu nagradu od njih četvorice. Toliko u ovom uključenju. Mi nastavljamo dalje, vi ostanite uz naš jutarnji program, a ja ostajem ovde da uživam sa mališanima i sa njihovom podrškom. Studio. Evo, i mi šaljemo punu podršku našim najmlađim sugrađanima, kako u Beogradu, tako očigledno i u Novom Sadu. Evo, Ognjen će nam reći nešto više o mestu gde se ona nalazi, ali vidimo da je ambijent zaista sličan. Ognjene, dobro jutro i tebi. Dobro jutro svim našim gledalcima i vam u studiju i tebi, Marta. Tako je, mi se nalazimo na novosadskim bazenima ovde i ovog jutra ćemo pričati zašto je plivanje upravo jedan od najzdravijih sportova. A sa nama je ovog jutra i trener plivačkog kluba Novi Sad, Bojan Markovrilj. Dobro jutro, Bojane. Dobro jutro. Recite nam, zašto je plivanje jedan od najzdravijih sportova? Pa, plivanje je pre svega jedan od najzdravijih fizičkih aktivnosti, a i sportova je zbog specifičnog položaja tela u vodi koja je horizontalno, koja manje opterećuje sve unutrašnje organe i izuzetno je povoljno i na kardiovaskularni sistem i na razvoj kompletne muskulature. Velika prednost bavljenja plivanjem je što je prilagodljiv za razne uzraste i oba pola, tako da višestruki značaj pozitivni i benefite ima plivanje na organizam. Koliko često treba da dolazimo na bazen i da se bavimo ovom aktivnošću? Pa, u principu nekoliko puta nedeljno, da kažemo minimum 3 do 4 puta nedeljno ako nam dozvoljavaju uslovi, opet kažem prilagodljivo od fizičke kondicije i od slobodnog vremena. Plivački klub Novi Sad je jedan od najtrofejnijih plivačkih klubova u našoj državi i kada je recimo najraniji period kada deca mogu da se upišu u klub da nauče da plivaju? Ako je u pravu ste, plivački klub Novi Sad ima prepoznatljivu školu plivanja već više godina i u državi. Konkretno u našem klubu mi počinjemo sa upisom dece od 5 godina sa uzrastom polaznici naše plivačke škole. Šta je to što deca pre nego što dođu na bazen i krenu da treniraju plivanje treba da znaju? Pa, pre svega, treba da nemaju strah od vode, mada mi to radimo već oslobađanje, ali da budu upoznata od strane roditelja gde dolaze i neke osnovne stvari. Ali sve stvari se rešavaju u hodu i bitna je samo dobra volja i redovnost koju smo već napomenuli pre toga. Evo, čuli smo od kolega iz Beograda malo pre da se kod njih održava gradsko takmičenje u plivanju. Šta je to što nas očekuje ovde, a i u državi od narednih takmičenja? Pa, prevashodno, ako govorimo o takmičenjima i o sportskom nadmetanju, sredinom marta, od 10. do 12. marta, 3 dana je Srbija Open. To je takmičenje
otvoreno prvenstvo Srbije u plivanju, gde mogu doći i strani klubovi. To je neki nivo najviši trenutno za naše takmičare. Plivači iz Novog Sada će naravno i učestvovati. Naravno, uzet ćemo učešće i biti uspešni kao i do sada. Nadam se. Hvala vam puno, Bojane, što ste govorili za naš program. Hvala i vama. Eto, dragi gledalci, čuli ste šta vas sve očekuje na ovom periodu što se tiče plivanja ili ovde na Spensu, a ukoliko ste voljni i imate snage i volje, slobodno posetite bazene na Spensu i budite aktivni. Toliko za sada iz Novog Sada, a vi ostanite uz naš program. Studio. Evo, puna podrška i za mlade u Spensu trenutno. Hvala Ognjene na ovoj reportaži. Čujemo se naravno nešto malo kasnije. Da ne brinu naši gledalci, bit će još reportaža iz Beograda, iz Novog Sada, ali iz Niša.